Ministre, nismo dobili odgovor da li se slažete ili se ne slažete da pred odborom usaglasimo mogućnost da uredbe izbrišemo iz člana zakona na koji smo predložili amandman. Nismo dobili odgovor ni na jedan od poslednja tri amandmana, ni kolega iz DSS-a, ni naših amandmana. Da li to znači da ćemo do kraja dana mi pričati, ali ćemo pričati zidovima, a niko neće odgovarati. Što se tiče amandmana na član 18, predložili smo da se posle reči nehat stavi tačka i da se taj nehat ne objašnjava. Dakle, da se brišu reči, a bilo je svesno, nije bilo dužno i moglo biti svesno, tako i posle da zabrani i tako dalje. Nema nikakve potrebe. Ovim zakonom u članu 20 je definisan i nehat i definisan i umišljen. I sve piše. Dakle, ne mogu da shvatim zašto vi insistirate na tome i molim vas objasnite mi zašto insistirate na tome da ove reči ostanu u članu 18.